Petrović i ja smo broj dva i treći. Ček, din, s kim najviše volim da ogovara. Nis ni ti, Kariću, naivan kad dođeš sa kod nas. Pa, Đedović, Karić i ja. Ne može sebe. Ej, Moni, piše da ne piše. Pa dobro, Miki, ne može sebe jeba. Pa ček, din, s kim još ogovaram. Pa s tobom ne ogovaram nešto. Tebe, uglavnom, tebe nešto. Uglavnom, tebe ogovaramo. E, ja to uvek mislim da ja najviše i onda kada odeš kući kažu, ma kak ima gorih od tebe. S kim ogovaram u pičku? Pa, aj, kao, s kim primatorom. Ok. Jel to tračara kad ugovaram s nekim? Pa, dobre. Recimo. Pa i ti tračaš isto, da. Pa. Kad neko trača. Što da ne blati. Ok, Dalila. Dobar dan svim gledalcima. Najveće tri tračare u Zadruzi. Marko Đedović broj 1, Sandra Rešić broj 2 i Filip Car broj 3. Hvala. Ko će dalje? Mate. Ajde, Viki. Meta. Pa ja ću glasati ovako. Sandra Rešić, Marko i Milica Veselinović. Evo ja ću. Ekipa ispred Rehaba u poslednje vreme jako, jako krenulo. Tako da Đedović, Miki, Karić i Rešić. Da, mi smo se umorili, mi smo to radili prvi 6-7 meseci. Okay. I ja, samo da kažem da i ja platim. I ja platim i ja tračarim. Što da ne platim. Mensur, izvoli. Ja ću na brzinu zvanično, za koga znam, da je ovaj, kako se zove, da voli da trača i da komentariše dosta situacije u kući su Marko Đedović, Sandra Rešić, voli Mićo da trača, da komentariše, eto, to su tri dežurne, da kažem, komentatora, tračare, koji okolo pričaju, komentarišu situacije koje se dešavaju u kući, eto, mimo ovoga, gdje govore svoje pravo mišljenje i gdje govore mišljenje ljudima kojima bi trebalo da govore šta bi trebalo da govore. A vjerovatno postoje još ljudi koji trača po čoškovima tamo, a da mi ne znamo to i da to nikad nije do nas i došlo. Sad daćemo odgledala. Ajde Mićo, izvoli. Evo Mićo. Tako, Mešerdi. Mirna voli da trača i ja sagovornika. I ja volim da tračam. Trača, ja ne volim. Ja kažem uč. Ko je pička, ja kažem uč. Objasno kralju. Tračanje. Ja kažem uč, kralj. Ja volim da gune rovca, a tračati neka. Tako da, trača je nešto drugo. Ako niste znali, tračan je kada kao pička ne smiješ čuti nego govoriš iza leđa, još malo dodaš što je pravi. A direktan govor je tako. Ja sam vrlo plašan. Tračari su oni koji sjede u pušioni i puše cigarete, to su tračari. Znači piju kafe, evo. Znači kogod tamo ulazi, taj za mene, taj ti. Oni prenose sve šta se ovdje dešava između sebe, ne tome ko je tu, nego između sebe. Znači tračan je kada pričaš nekome ko nije tu, to je tračan. Ovo je glupost, nema veze s pušionom, idu noge pušionom. Ali mi smo milion puta doveli sebe u situacije svi da pričamo o nekom ko nije tu. Tako da, a pušioni tamo, evo. Dobro, ljudi, zna se, tračanje je priča iza leđa kad neko nije tu. Ponavljam, kada pričaš o nekome... Nerezano toga da li se posle kaže... O temi o nekome ko nije tu, to je tračanje. Ali kad im kažeš posle toga... Šta kažeš? Kad im kažeš u facu... Pa to, ovo je, to što se radi tamo je tračanje. Ne vadi pošto je što je rečeno tračanje. Tamo se trača. Ma ne, pa svuda se tračari, pa nije ovo... Ko je, ko ide ovaj, dame i gospodo, u pušionu? Ja. Evo, daj. Djedeć, ideš u pušionu. Molim. Ideš u pušionu. Pa posle tog uvoda bi bilo jezivo da me navedeš, ali izvoli. Ne ideš u pušionu, pišam se ja. Ne idem. Ideš i sam da... Apsolutno da. Tu je li idem u pušionu? Evo idem. Idemo. A mi idemo. Ovo je Mićo, kakve veze pušione? To ja idu pa znači. A ljudi mogu iza stola da tračaju dok neko priča, ima svoju temu, oni mogu da šapuću i da tračaju između sebe. E, aj, dobra. Ono, kafica, cigareta i lagano. Pa onda smo svi tračaju ovdje, da je ko je najveća. Vako, onaka. A onda ona kad dođu i kaže, zdravo, kako se spavala. Evo, znaš mi šta je tračanje? Naprimjer, u pušio on je par određene osoba koja govori to kurvetena, sino se karala, kurvetena, puši kurac, svaka dakle. I ta dama ulazi po ženu i kaže, dobro je, kaj se da spavala, kako se baš slatko. Ne, kaže, jesi na pajkila. Kaže, na pajkila. I znaš baš slatko. Tako da ću ja za najveće, sad ću da navedem
Na navedem, na najveće su trače da navedem prenosi. Gruju. Trače. Šta? Anđelu. I Mateju. Evo, znači Mateja Gruja. Dobro. Evo ti nas zajebaš. Hvala. Ne, ja, hvala mi. Ma ne. A daj, molim te. Po čemu je Mateja trača? Ja nikad. Ja ne spominjem ljude ovde. Al dobro, ajde. Ne. Mićo i ti si trača. E, i kaže čovjek. Kaže, Marko Đedović ga preduhitrio. Kaže, ljudi koji ulaze u pušionu, ja ne tuži pušionu. E, pa upravo, Anđela, ne puši, ne pušiš ti. I kome i Gruja ne puši. Nego mu Đedović rekao, ako me posle ovo budeš naveo. Dobro, hvala, Mićo. Mićo, Đedović ti rekao, ako me posle ovo budeš naveo, ja ću se naljutiti i ti učutao. Jebote, Đedović, jebote, Đedović. Ajmo dalje, dobro. Pa nije jebote, Đedović, nego da meni. Zaboj me kura za Đedović. Sprda se, sad molim me vaš kura. Ko je tračara, nazve ko je tračara? Sada dva, ti, tri. Isto tako je tračara, jeboj. Dobar dan svima, pozdrav za sve gledalce i za sve za drugare. Pa znate kako ja smatram da ovdje nas dosta u nekim momentima voli da trača malo, da priča ponekad iza leđa. Ne znači ako mi neke stvari kažemo nekima ljudima u lice da nismo tračare. Možda kad pričamo nasamo mimo njih, možda to još više nafilujemo. A kad dođemo ispred njih, naravno da im kažemo suštinu, ali ne kažemo baš onako kako pričamo sa strane. Tako da, vjerovatno svi od nas su bili u tim nekim situacijama kad smo nekog ogovarali, kad smo tračali. Evo ja ću navesti neke ljude sa kojima sam ja možda nekad pričao o nekom. To neka bude, na primjer, Sanja Grujić. Znao sam s njom često puta tako da nekog ogovaram, da pričam tako... Ne, sad nešto pretjeram, ne znam što mi gledaš tako čudno, pa znao smo. Ne znam da smo pričali bilo kom. Ovo je jako važno. Pa evo, navešću to ima pet ljudi o kojima smo hiljadu puta pričali. Pričali smo o Gruji, smo ga ogovarali utorak, kako je smiješan, kako je neke stvari pričao, kad je šta je radio napolju. Pričali smo milion puta, znaš, o kojim učesnicima koji nisu sad ovdje. I o jednom i o drugom i ne znam, ja sad da ne nabrajam, pričali smo o milion ljudi. Tako nekad kad se nađemo... Ali mi smo tračarili, oni rade ovo i ovo, nego smo jednostavno njih ismejavali. Pa jebi ga, to je za mene neka vrsta tračarenja. To je ismejavanje. Ali nismo mi sad nešto bili pakosni, ali u svakom slučaju ogovarali smo ih na neki način. Sad, da li je to bilo u pozitivnom ili negativnom smislu, ali tračanje je tračanje, ne znam ja. Ovo je pobeda. Tako da, eto... A znam da voliš ti sa strane to, da voliš tako malo, tako da navešću tebe, pod broj dva navešću... Pa navešću Viktoriju, znao sam s Viktorijom dosta puta, s obzirom da smo se ono družili mjesecima, znao smo dosta puta tako ogovarati nekog, pričat možda nekom iza leđa neke stvari. Mada ja to opet kažem, ne smatram ništa, evo je ulazi. Da, ti pričaš, ja sam potpuno, ako može. Znali smo 100 puta tako pričati o nekim ljudima. Tako da, opet kažem, ne smatram da je to ništa nenormalno u ovom prostoru, s obzirom da živimo već skoro 10 mjeseci zajedno. Logično je, milion puta sam se našao kući da pričam, ne znam, ja sa nekim, da kažem, ne znam, ja joj jesme nešto mama iznervirala, ovo ono, ne, lupam sad da... Pa kažem onda njoj posle. Tako da, eto, Viktorija pod rednim brojem 2 i pod rednim brojem 3. Pa navešću... Ja znam da Sandra voli tako malo, ali neću ju da navedim zato što s njom nisam u nekim ni odnosima. Sandra obožava da trače. Da, znam da voliš, ali nisam sa tobom imao priliku nešto pretjerano da ogovaram ljude i da tračam tako da bi bilo besmisleno sad tebe da navedem. Kako god hoćeš, Zola. Tako da, neću navesti, evo, na primjer, u posljednje vrijeme, od kad smo Nevena i ja zajedno, znamo tako ponekad nekog da ogovaramo, znamo da pričamo tako možda nekom iza leđa, neke stvari, ništa zlobno, ništa negativno toliko, ali volimo tako da prokomentarišemo nekad neke ljude, tako da bi bilo licemjerno da navedem bilo koga osim nje, s obzirom da sam sad trenutno s njom i ona je neko s kim... u tim nekim momentima učestvujem u tim tračerima. Tako da ću navesti osobe, znači, s kojima sam učestvovao u svemu tom, to su Sanja, Viktorija i eto Nevena. Atentat ne može. Kako druga nisi svog navesti? Hvala Zola. Mima, pa Luks. Nisam, ne tračam ja s ovim drugom. Dobar dan svim za drugarima, dobar dan svim gledalcima. Pa ja ću da navedem tri osobe, eto, koje su mene ogovarale iza leđa gdje je pušten klip.
gdje sam vidjela da tračaraju. Da, to je Nevena na prvom mestu. Bravo, ljudi, to je pravi. To je pravi dokaz, bravo. Bravo. Par puta mi je pušten klip gdje me Nevena iza leđa ogovara, tako da na prvom mjestu ću da navedem. A ja se sjećam i ono u septembru što je bilo i sa Belim i ovo i ono. I neki dan isto gdje je bio klip. Gdje ste ti, Milica i MC Alex, tako da njih tri ću da navedem eto zbog toga. Hvala svima! Hvala Mima, Luks. Pa eto. Dobar dan svima. Da, ovako, htio bih da pozivim BG Cars i da kažem da se spreme nova vozila, pošto ima dosta drugara koji hoće da se pojačaju. Naravno, Mensure, smiri se, znaš da ti nije dobro. Pa da, Mensi, moj malo priča sa sobom i sa mnom. Ovako, od Malena nas uče da pričamo, bilo bi glupo da ne pričamo, što bi nas učili kao bebe još da pričamo. Ovdje nam je posao da pričamo i to, zato smo plaćeni. Svi ovdje koji tračaju postanu voditelji, tako da samo tračajte. Neko više, neko manje. Rešićka je moja broj 1, Đedović. Anđela mi je realna, nju volim da pitam, iako nismo dobri, uvijek kaže kako jeste. Ali nosilac spomenice je gospođa Irma. Ona kad nema društva priča samo sa sobom. Da, može. Tako da, eto, to je to. Hvala, Luks. Marijana, pa Ana Jovanović. Ja ću to gledati.